Nasilje u porodici je krivično delo koje je evidentno u porastu. Znači, u porastu je, i to isto pojava koja nije karakteristična samo za područje Aranđelovca, nego je to pojava, svedoci ste i sami, da je to pojava za područje cele naše republike. Mislim da je zakon o sprečavanju nasilja, opet kažem, jedan značajan pomak u propisivanju i sankcionisanju ovog krivičnog dela, jer on predviđa i uvođenje hitnih mera kao što je privremeno udaljenje izvršioca krivičnog dela, zabrana komuniciranja sa žrtvom. Tako da samo to krivično delo u začetku, znači, bude sankcionisano i, kažem, nismo imali nekih, da kažem, posljedica koje mogu da budu i koje su prisutne u nekim drugim gradovima. Prvenstveno zbog samog zakona o sprečavanju nasilja u porodici, jer, kažem, te hitne mere koje podrazumevaju privremeno udaljenje izvršioca na neki način, ajde da kažem ovako, malo ohlade glavu akterima tog krivičnog dela, tako da ili se odlučimo na, znači, ukoliko to nadležno tužilaštvo proceni, na podnošenje krivične prijave, znači, za ovo krivično delo, ili se to zadrži samo na izricanju, znači, hitne mere bez krivičnog dela, ali, kažem, zaista to imamo jednu izuzetno dobru saradnju sa nadležnim tužilaštvom i mislim da su sve procene zaista do sada bile na mestu. Nije bilo problema, nastavit ćemo sa takvom praksom, tu i Centar za socijalni rad. U pravu ste kada kažete da smo mi bitna alka u svemu tome, ali ništa manje bitna nego i ostali činioci, kao što je tužilaštvo, kao što je sud, kao što je Centar za socijalni rad. Mi, kada smo već kod ove teme, veoma često, znači, imamo ugovorene sastanke u tužilaštvu, u sudu, gde kolege koji imaju sertifikat za rad po ovoj vrsti krivičnih dela periodično, znači na svakih 15 dana, odlaze na sastanak, kažem, kod nadležnog tužioca ili u osnovni sud, gde se vrši analiza izvršenih krivičnih dela u tom prethodnom periodu i postavljaju smernice za dalje postupanje i, kažem, bez obzira na sve, bez obzira na činjenicu da je to krivično delo koje je često, mislim da smo, da je policijska stanica u Aranđelovcu na jedan adekvatan način odgovorila o ovom bezbednosnom izazovu i da ćemo tako nastaviti i u budućem periodu, gde se zaista svi aspekti ovog krivičnog dela uzimaju u obzir. Znači, oduzima se oružje u legalnom posjedu ukoliko izvršioci ovog krivičnog dela oružje posjeduju, ukoliko je lice pod uticajem alkohola. U saglasnost sa nadležnim tužiocem određuje mu se mera zadržavanja, tako da sve to daje jedan dobar rezultat. Međutim, delo kao delo postoji i vidjet ćemo, mislim da treba da prođe ipak izvestan period da se ono možda dovede u neki razumniji okvir, ali šta ćemo? Sankcionisat ćemo uvek i na vreme. Mislite li da će počinioci shvatiti da se ozbiljno primenjuje ovaj zakon o sprečavanju nasilja u porodici? Znate šta, ja tvrdim da mi kao pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova zaista dosledno sprovodimo odredbe ovog zakona. Znači, vidite i sami kakve posljedice mogu da budu. Posljedice se dešavaju čak i kod dosledne primene ovog zakona, jer niko ne zna, kako reče i ministar skoro, niko ne zna šta se tim ljudima u glavi može desiti za, ne znam, par minuta i da izvrše to krivično delo. Ali, kažem, to je jedan društveni problem i u koji treba da se uključe i u koji su uključeni svi činioci. Mi se stvarno trudimo i ulažemo velike napore i mi, tužilaštvo i Centar za socijalni rad, da na kraju krajeva identifikujemo na vreme eventualni problem, da se sa takvim licima obavljaju razgovori, da se, kažem, svi ovi činioci uključe. Negde to da rezultata, negde ne.